67-godišnji muškarac iz Banatskog Novog Sela, koji je sredinom aprila uhapšen po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Pančevu, zbog sumnje da je uz pretnju nožem silovao tinejdžerku iz Beograda, uskoro izlazi na slobodu. Naime, njemu je sud odredio pritvor samo da ne bi uticao na svedoke i bit će pušten da se brani sa slobode čim svi svedoci budu saslušani. Ova odluka zvuči, malo je reći, neverovatno, budući da je osumnjičen i povratnik i da mu se stavlja na teret da je 12. aprila ove godine 4,5 sata u stanu u kojem je neprijavljeno boravio u Pančevu, upotrebom sile i pretnje prinudio devojku na obljubu. Navodno je držao nož pod vratom dok je seksualno zlostavljao. A ovoj vesti dodajemo da je juče u Mladenovcu uhapšen 41-godišnji muškarac zbog sumnje da je počinio polno uznemiravanje i nedozvoljene polne radnje nad maloletnicom. O ovim temama razgovaramo u narednim minutima. Gosti redakcije su Dejan Radenković, bivši funkcioner MUP-a i Nebojša Perović, advokat. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro. Gospodine Perović, hajde prvo sa pravnog aspekta da objasnimo sve ovo što sam rekla i u samoj najavi. Dakle, rekla sam, reč je o povratniku i reč je o 67-godišnjem muškarcu koji je uhapšen po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Pančevu, odnosno određen mu je pritvor samo da ne bi uticao na svedoke, a nakon toga će mu biti dozvoljeno da se brani sa slobode. Je li to uobičajena praksa? Pa mislim, praksa, svaki sudski postupak je na neki način, narodski da kažem, priča za sebe. Pritvor se može odrediti iz 4 razloga. Jedan je zato što nema uredno prijavljeno prebivalište ili boravište. Ako sam dobro razumeo, gospodin je neprijavljeno boravio. Drugi razlog je da se ne utiče na svedoke, veštake, sa izvršioci itd. Treći je ako postoje osobite okolnosti koje ukazuju da će u kratkom vremenskom roku ponoviti krivično delo, vršiti krivično delo, ponoviti itd. I četvrti razlog je uznemiravanje javnosti. To su ta 4 razloga u kojoj se određuje pritvor. Ovo su krivična dela, odnosno ovo je krivično delo koje izaziva veliki nemir, da kažem, u javnosti, naročito kod lepšeg pola. I ja mislim da, sad, ne da ja govorim šta treba da se radi, ali ne bi bilo loše da u ovakvim predmetima, naravno, ovaj čovjek za mene lično je nevin, dok sud ne oglasi da je krivim da je izvršio krivično delo. To ne on, nego bilo ko. Ali ne bi bilo loše, mislim da bi onda to promenilo malo politiku, da se pozove predsjednik suda, Višeg suda u Pančevu, i da se traži saopštenje suda. Ko šta, kad i kako je donao odluku. I da se pozove Više javno tužilaštvo u Pančevu i da se pita šta je to tužilaštvo predložilo? Koji to osnov da bude određen pritvor? A zašto je sud donao odluku da lice bude samo dvojke, pogotovo ako je to tako, verujem da jeste, da se radi o licu koje je ponovilo krivično delo. A naročito imajući u vidu praksu da većina tih ljudi, znate, kod tih krivičnih dela protiv polne slobode, tako su u zakonu određena, postoji situaciono i postoji nešto što je gde je čovjek psihopata, sociopata. I onda pričamo o povratnicima zapravo. Onda to više nije situacijom. Onda treba dobro da se razmisli kada, kako, šta i kome. Dok se u našem društvu ne bude bilo ko šta da radi, ne pita lično, mi sve uzimamo kao jednu opštu pojavu, pa onda kažemo da li će ustanove, da li će se naše društvo promeniti, da li će ovo, da li će ono. Sve uopšteno nekako. To nema smisla. Znači, to je posljedica onog komunizma, kada se sve svodilo na... Kolektivna odgovornost. Jeste, ne postoji kolektivna odgovornost. Znači, evo, mi smo se, evo, ovo sad kad je bilo oko ove rezolucije u Ujedinjenim nacijama, veliki problem je bilo da li postoji kolektivna ili individualna. Na kraju je amandmanima, da kažem, Crne Gore brisana ta kolektivna, ostala je samo individualna odgovornost i da se ne može to, da kažem, odrediti da je za to kriv jedan narod, nacionalnost, veroispovest ili tako dalje. Ajmo onda, ako nam je to bilo velika bolna tačka po nedelju dana da nas kolektivno za nešto ne vežu, onda ajde da nije ceo narod kriv. Primenimo na svakom. Pa nismo svi silovatelji, ja mislim, evo gospodin Radenković, on je poznat kao jedan veliki gospodin, verujem da većina osoba
muškog pola su džentlmeni i zaštitnici dama i tako dalje. Ali pričamo o pojedincima, često je u javnosti i poznato o kojim pojedincima pričamo. Naravno, i ako se govori u manjim sredinama, društvo tu onda zna ko je šta, kada radio. I sada, pitaću vas kasnije i za uopšte kazne i kako je to pravno regulisano, ali takođe, 2015. je formiran registar pedofila i silovatelja. Počeo je da se popunjava tek 2019. godine i u njemu je do danas više od 540 registrovanih osuđenika. Šta nam znači taj registar i da li bi trebalo da bude javan? Šta bi to značilo onda i za društvo? Pa, ajmo da krenemo od početka. Veliki problem svakog društva, pa i našeg, jesu upravo ovi izvršioci ovakvi krivični dela sa elementima nasilja, naročito protiv života i tela, gde svakako spada i ovaj silovanje. To je prepoznato jednostavno od našeg društva i upravo da bi se moglo na neki način kontrolisati i preventivno delovati, napravljen je taj registar koji se nalazi u upravi za, odnosno u Ministarstvu pravde, tačnije rečeno upravi za izvršenje krivičnih sankcija i koji sadrži određene podatke za lica koje su osuđene za pre svega pedofiliju, odnosno tu se pre svega vodi u interesu deteta i zbog toga je i on informiran. Šta se dobija tim ovaj registrom? Dobija se mnogo. On nije javan. Može da se polemiše o tome da li treba da bude ili ne, jer ako stavimo na stranu da ja sad kao čovek bi da bude javan, da ja znam ko je u mom komšiluku i tako dalje, ali tu postoji ta druga bojazan. Možemo da pretpostavimo da bi možda neko nekog linčovao ili ne znam šta uradio ili tako dalje. Iz tih interesa pretpostavljam da i do sada on nije javan. On je dostupan javnim organima, odnosno pre svega tužilaštvu i sudu, ali i drugim državnim i policiji kada su u pitanju određene mere i radnje koje oni preduzimaju, ali i drugim državnim organima, pre svega ustanovama koje se bave vaspitanjem dece i omladine, koji su, ja mislim, čak i u zakonskoj obavezi da traže prilikom zapošljavanja određenog lica, da li se to lice nalazi u registru. Jer jasno je propisano, on je uvek, ono što je jako bitno, znači iz tog registra ne može da se izbriše lice, iako može da se revidiraju podaci, odnosno da se utvrđuje nakon izvesnog vremena, ne znam, 4 ili 5 godina, da li postoji opravdani razlog da se i dalje ta mera primenjuje prema licu, ali taj podatak postoji. Zabranjeno je zapošljavanje u državnim organima, prilazak školama, ne može da se obavlja javnu funkciju i tako dalje, ima obavezu javljanja u policiji ili nekom svom staratelju. Znači, to su sve prednosti koje dobijamo sa formiranjem ovog registra. Koliko ste rekli da sad imamo oko 540 registra? 540, da. Ali koliko ja znam, iz mog vremena, registar, a to se podudara i s ovim podatkom, registar se pre svega odnosio na pedofiliju. Znači, mi u svojoj praksi, ja sad govorim, i u policiji kada god se pojavi neka pojava silovanja ili čak i neka serija silovanja, uvek smo se obraćali upravo za izvršenje krivičnih sankcija, pre svega da vidimo ko se trenutno od njih nalazi, jer policija je svakako bez ovoga i ima svoj registar takvih izvršioca i da vidimo ko je od njih na slobodi. Vrlo često smo i išli i razgovarali sa njim u pritvorskim jedinicama ili u zatvorima gde su izdržavali svoje kazne kako bi nam čak oni i pomogli. Radi se o stvarno specifičnim ljudima. Ljudima koji neretko su ljudi koji izdržavaju krivičnu sankciju, vrlo tiho, mirno, primereni su zatvorenici, ali se dešavalo i da i oni izvrše silovanje u samom zatvoru. Znači, radi se vrlo specifičnim ljudima i zato je potrebno da se na neki način oni drže pod kontrolom. A na koji način se drže pod kontrolom? Odnosno, kako se prate uopšte osuđivanje za ova krivična dela kada su na slobodi? Kao što ste rekli, dakle, vodi se računa o tome i gde se kreću i u blizini kojih objekata? Postoji sada uvezanost između uprave za izvršenje krivične sankcije i policije i policija, kao i u ovom slučaju, dobija obaveštenje. Naravno, i vi kao mediji doprinosite tome, ali govorimo o jednom službenom putu gde uprava za izvršenje krivične sankcije obaveštava policiju nadležnu
da je određeno lice koje je izvršilo takvo krivično delo se nalazi na slobodi. Mi smo imali slučaj kada ono pre godinu dve, kada je jedan od njih, da li beše Jovanović ili kako se beše, izašao na slobodi, gde je on bio zaista pod jednom prismotrom policije i vrlo brzo, posle desetak dana, je ponovo uhapšen za neko drugo krivično delo, ali je uhapšen upravo zbog toga što je i bio pod nekom prismotrom policije i pratilo se njegovo kretanje, njegovo ponašanje pre svega u društvu, jer oni su zaista, kažem, neka inicijalna, u stvari neka kapisla koja uvek može da eksplodira, razumete? Znači, to je, radi se o takvom profilu ljudi, iako su mnogi njih, znači, to će gospodin Perović bolje reći, da bi se jedan sudski postupak završio, radi se obavezno veštačenje tih ljudi, psihijatrijsko, i uglavnom su ljudi koji su svesni svojih postupaka i koji mogu da rasuđuju šta je i težinu svog krivičnog dela koje su učinili. Dobro, a kada pričamo onda o kaznama, o kojim kaznama zapravo razgovaramo? I kada je reč o povratnicima, ali i onima koji prvi put učine? Samo bih spre vezano za taj registar, recimo. Evo, šta je bilo nužno, recimo, da celo društvo to shvati? Pa onda i ta nadzorna tela za to da se nova stvore, pa da se zaposle ljudi. To je prijavljivanje ljudi kojima se izdaju stanovi i kuće. Znači, lepo, to je i dužnost i obaveza sada, ali to svi izbjegavaju. Što izbjegavaju? Izbjegavaju da ne bi platili porez na zakupninu. Pa i sada, mi imamo sad već one u velikom broju zgrade za kolektivno stanovanje gde je po 50, 60, 70, 20 stanova. Ne samo u Beogradu, nego i u drugim gradovima. I ljudi još nemaju predstavu. Niko se ne poznaje. Ko živi, a što nije u evropskoj zajednici. Nego dužan da prijaviš kretanje prebivališta. A kad bi se to uvezalo sa ovim sistemom? E, kad bi se to uvezalo, onda bi mi apsolutno imali kretanje. Znači, mi imamo jedan zakon koji je stari HH. Vezano za prebivalište, boravište, ličnu kartu i tako dalje. Znači, ako bi to poštovali i ako bi prijavljivali i ako bi se na kraju krajeva, pa iz toga proističe još jedan plus, imamo porez na tu zakupninu, kirio i tako dalje. Međutim, ljudi usled nekog sitnog ličnog interesa, a to je porez, hoće li da izda stan, neće da izda stan, može da dovede do toga da se pojavi lice koje je sklono, ne samo to, nego i prodaja opojnih droga, tako dalje, tako dalje. Što se tiče ovih kazni za silovanje, pa zavisi sad pod kojim okolnostima i šta je za posledicu. Skoro je bila izmena gde ukoliko nastupi smrt lica usled silovanja ili ako je prema detetu, tu je čak zaprećen i doživotni zatvor, odnosno najmanje 10 godina. Onda ima osnovni oblik gde je od 5 do 12 i od teži gde je do 15 godina. Sad pitanje je da li je nastupila teška telesna povreda, da li je na izuzetno svirep način, da li je kao za bilo koje drugo krivično delo, tako i za ovo krivično delo uzimaju se u obzir sve okolnosti, uzima se u obzir i posledica i način na koji je izvršeno to krivično delo. Moram reći ovo, vidim da je skoro izašla vest da se predlaže od strane Ministarstva pravde da se kazne budu strože i tako dalje. Ne možemo mi izdvojiti jedno krivično delo gde ćemo tu pooštriti kazne, a zanemariti drugo. Znači, a najsvetije nešto što postoji je život. I preko života ne postoji ništa. Ako je za ubistvo zaprećena kazna od 5 do 15 godina, onda je prosto nemoguće staviti jednu stvar, a život spustiti dole. Znači, da bi došlo do promjena u krivičnom zakonodavstvu i uopšte kaznenoj politici, mora sve obuhvatno i iskoristit ću, ali ne samo krivično delo to, nego ajmo da vidimo i ta krivično-pravna zaštita, ono što nas muči puni godinu dana, a to je prema maloletnicima. I ko kad, kako pazite, imate jednu, recimo, kod nas prisutnu nejasnoću. Imate porodični zakon koji dozvoljava detetu od 12 godina da bira sa kojim će roditeljem da živi u slučaju razvoda braka. Znači, porodični zakon prepoznaje dete s 12 godina kao samosvesno i da će, a krivični zakon ga ne prepoznaje kao svesno biće i razumno kada vrši neko krivično delo. U našem zakonodavstvu, pazite, to pozitivno pravo, kako znamo da kažem, odnosno taj život, pravni život, taj pravni poredak,
svi zakoni se negde naslanju jedni na drugi. Znači, prosto je nemoguće, to isto kao kada bi kao u frižderu sir, kobasica, hleb i tako dalje. Znači, sve to čini jedan obed, jedan ručak, tako svi ti zakoni. I onda oni mora da su među sobom, tu mora dobar broj tih zakona, znači ovi koji su, da kažem, često upotrebi ili koji često dodiraju naše odvijanje života, moraju dobro da budu pretreseni. Nije to tek tako, ajmo da povećamo kazne za krivična dela protiv polne slobode. A šta ćemo s ovim drugima? Dobro, da, onda se mora izjednačiti da to nekako bude recipročno jedno u odnosu na drugo. Gospodine Radenkoviću, podaci pokazuju da su žrtve silovatelja u 85% slučajeva nepoznate žene. Da li je poznato na koji način biraju žrtve i koliko je uopšte teško prepoznati seksualne manijake? Pa znate kako, kao na početku što je gospodin Perović rekao, svaki slučaj za sebe je specifičan. Ono što je zadatak policije jeste kada se prijavi silovanje, ali moramo da imamo i u vidu jednu drugu, nažalost, tamnu brojku koju zbog raznoraznih razloga i ličnih razloga ne bude prijavljeno silovanje od strane pre svega osobe ženskog pola, ali kada se to prijavi, zato sam ono malo pre napomenuo, policija postoji poseban odsek koji se bavi samo tim krivičnim delima i to pokazuje koliko je ta ozbiljnost i to nije od sada, to je od uvek i onda se kreće u taj neki operativni rad kako bi se videlo po njegovom modusu izvršenja pre svega, a pritom bi trebalo i znati i njegovo mesto prebivališta i tako dalje. I zato sam ja zagovornik policije u lokalnoj zajednici, jer tako se može kontrolisati svako ko je na nekom području živi ili ne mora da živi, prebiva ili boravi ili su u pitanju beskućnici koji se tu... Kreće se kako god, dakle tu je na tom prostoru. I to je na taj način. Pazi, govorim svoje prakse, imali smo slučaj i oni se najlakše otkrivaju kada se neko... Znate kako, neko, kada su izvršioci, ne samo ovi krivični dela, oni u svojim glavama imaju neke vizije kako nešto treba da izvrši i ne menjaju po pravilu navike. Razumete, jer to ih navodno čuva, maler i tako dalje. I tako imamo slučajeve da neko je vršio silovanje ili prepadanje žena, koje se vrlo često zajedno čine sa silovanjem i druga krivična dela, poput razbojništva ili nanošenje teških telesnih povreda ili neka druga krivična dela, da rade na jednom određenom mestu. Ili rade isto obučeni ili isto koriste prilaz ili ulaz u zgradu i tako dalje. I onda na osnovu svega toga policija stvara jedan operativni plan i kreće u realizaciju i upravo zbog toga se i ide i razgovara i proverava ko se od tih registrovanih silovatelja nalazi na slobodi. Iako, naravno, uvek postoji mogućnost da dolaze novi i novi i za to treba da se odnosno radi u tom pravcu da ne mora da znači da je neko koje već osuđiva za ta krivična dela i po pravilu su oni povratnici. Veliki problem jeste da, super, odlično je što se promenio zakon i što je on sada malo rigorozniji, ali postoje ljudi koji će tek sada i u narednom periodu, u nekom bližoj budućnosti, izaći iz zatvora jer su osuđeni po starom zakonu i dobili su određene kazne zatvora. Da li je kaznena politika kod nas dobra? Ja uvek govorim da možda ona i nije loša koliko su loše te presude koje na kraju dolaze. Naravno da bi došlo do adekvatne osuđujuće presude, moraju da postoje materijalni dokazi i nekada se nažalost dešava da ih u nedostatku i oslobađaju se takvi izvršioci, ne samo ovih, nego i drugih krivičnih dela. I zato je posao tužilaštva i policije da pribave maksimalno dobre materijalne dokaze koji su neoborivi, a posao advokata jeste da brani i za svakog kaže da je, naravno, nevin dok se ne dokaže drugačije. Posao advokata je da bude od koristi društva. Tako je. Da se od pomoći policiji, tužilaštvu i sudu, da se ukaže na svaki dokaz. Ali je li postoji neko trajno rješenje? U Srbiji nekoliko puta bila pokrenuta inicijativa za uvođenje hemijske kastracije, nikada nije zaživala, iako postoje neke zemlje gde se možda pokazala kao dobra praksa. Šta mislite da sprečava tu ideju da to zaživi i kod nas i da li bi to uopšte onda moglo da vodi ka rješenju? Ja ne znam odgovor na to pitanje.
Mislim, zaista ne znam da li je to rešenje. Šta ako taj neki, ako zaista imamo čovjeka psihopata i onda taj neki njegov nagon koji je u njemu, znači to je... Bolest. Može da usmeri na neku drugu, na vršenje nekog drugog krivičnog dela. Mislim, ne znam, to bi pre ljudi koji su stručni. Ono što mene malo zbunjuje je to što mi slabo primenjujemo, odnosno slabo koristimo usluge ustanova u smislu Laze Lazarević i tako dalje. Ima li kapaciteta? E, pa znate šta, ako nema, dajte da povećamo, jer očigledno je da je sve veći broj ljudi koji su, mogu narodski da kažem, koji nisu u vinklu. Koja je potrebna pomoć. Tako je. Znači, ajde da nije to samo zatvor, smesti u zatvor, ajde da vidimo i pomoć stručnih ljudi koji će tim ljudima pomoći, možda ih umiriti nekim lekovima i tako dalje. A sa druge strane moram da kažem ovo, moramo spomenuti i drugu stvar. A to je da se mora voditi računa da ne dođe do zloupotrebe toga. Znate, mi imamo ovaj zakon o sprečavanju, recimo, nasilja u porodici, gde je samo na poziv eventualnog postojanja nasilja, kogod je pozvao, policija ne želeći da bilo ko od tih ljudi koji rade u tom odeljenju, da sutra on bude odgovorna, da se slučajno nešto ne desi, odmah se licu udaljava 30 dana. E sada, u okviru pooštravanja te kaznene politike i svega što se sada priča, vidim čak i da se spominje i tako dalje, posebnost, ne smemo pokloniti odmah veru ako neko kaže jeste taje ili jeste ja sam žrtva. Znači, uvek se mora to ispitati, znači da ne budemo ono na o ruk i da kažemo odmah čim neko digne jedan kamen, da mi svi dignemo kamen i sve tako je i da gađamo. Znate, zašto postoji ta istraga? Evo, gospodin Radenković to odlično zna. Koliko je bilo lažnih prijavljivanja kod njih za bilo koje krivično delo. Kada dođu i u samom startu, na početku, to je očigledno zaista da se desilo krivično delo. Međutim, daljim radom policije ili daljim radom tužilaštva razotkrije se da u stvari nije to tako. Jer znaju ljudi, znate, zloupotreba, to je kao nož. Nož služi za sečenje hleba, ali postoje ljudi koji zloupotrebe nože. Nažalost, i takve primere smo imali u prethodnom periodu. Hvala mnogo što ste bili gosti. Samo jedna rečenica. Ono što smo malo pre razgovarali. Znači, stiče se utisak da kada se desi ovako krivično delo, odnosno kad se otkriju izvršioci, da se to objavi nekako u medijima i tako dalje, ali nemamo povratnu informaciju, epilog, i to je nešto što... Nema presude. Znači, nasuvna strana, osuđen toliko... To je neki, eto, apel i na medije da se isprati sve do kraja i na kraju krajeva i traži odgovor, evo, poput ovog slučaja od Višeg suda u Pančevu. Zašto je doneta? Zašto je tako? Evo, danas bi vi trebali da pustite elektronsko pismo sa pitanjem da li je, kada, zašto i zbog koje okolnosti, da li nam možete to saopštiti. Znači, sudija za prethodni postupak određuje, sud određuje pritvor i uslov, izvinjam se, pod kojima je pritvor. Pritvor je mera za neometano vođenje krivičnog postupka, nije kazna. A sa druge strane, pitajte i tužilaštvo, koji su to razlozi zbog čega ste vi smatrali da čovjeku treba da bude određen pritvor? Hvala vam najlepše što ste bili gosti. Hvala vam.